niste završili pravni fakultet zbog toga što ste imali obaveze prema svojoj familiji, što je naravno razumljivo i prirodno i to se često događa. Da li je to tačno? Da niste završili pravni fakultet? Da. Ovdje imam jedan ugovor, gospodine Nikoliću, između poslovnog prostora i kompanije Konji Consulting koji je potpisao direktor poslovnog prostora, diplomirani pravnik Tomislav Nikolić. Moguće je da je falsifikat? Molim? Nemoguće. Hoćete da ga pogledate? Kako da ne? Ja sam vidio nekoliko vaših potpisa, oni su identični sa ovim potpisom. Ne znam, mogao bi neko da kaže, mogao bih ja da kažem da je moj potpis, ali nikada se u životu nisam potpisao kao diplomirani pravnik. Zašto taj ugovor? Ne, da vidim koji. Piše diplomirani pravnik, pečat, parking prostora, vaš potpis koji je sigurno gotovo identičan sa vašim potpisom. Ja sam proveravao vaše potpise. Slušajte me dobro. Nikada u životu se nisam predstavljao kao diplomirani pravnik. Cela Srbija zna da nisam završio fakultet. Pa dobro, šta da vam kažem? Sad ste utvrdili konačno da imam dve ličnosti, jel? Jeste još nešto našli što me drug? Koji smer ste završili na master studijama? Ja vam kažem šta sam završio na master studijama. Pa postoji smer. Ne, ja sam završio na master studijama na fakultetu koji nije bio na mojim osnovnim studijama. Ja sam završio master studije, svaki ispit, svaki moj rad, svaki moj rad koji vam je potreban naćete apsolutno u arhivi fakulteta. To je trajalo 2 godine. Ja sam došao ovde sa vama da razgovaram o budućnosti Srbije. Ako hoćete, ako vas to interesuje.